Uvek kada vidite da političari negde nešto petljaju oko dece, znajte samo da gledaju nekako da uzmu pare sebi. Narode, dobrodošli na YouTube. Ovo je kanal koji se bavi gaming sadržajem i reakcionim sadržajem, a ovo je reakcioni sadržaj. Ja sam Đuka, reagujem na stvari. Danas reagujemo na 316. epizodu 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Dragi narode, na YouTube-u se nalaze samo isečci iz moje reakcije na 24 minuta, tako da ćete videti po koji klip na YouTube-u, a cela reakcija nalazi se na Rumble-u, nova platforma, moj novi kanal, još uvek je minimalno ispraćen, tako da vi mi pomozite u tome. Kliknite na link u opisu svakog ovog videa i on će vas odvesti direktno na Rumble i na samu reakciju u ostalom, vezanu za videoklip koji gledate. I odmah da kažem, izvinjavam se za prošlu reakciju, kasnila je jedno 3 dana iz razloga nepoznatog i sada je dostupna ta reakcija. Nadam se da neće biti ovakvih problema, barem ne prečesto. U svakom slučaju, u panici sam uradio nešto na YouTube-u i sad da ste možda primetili, na mom kanalu postoji Join Membership. Ukoliko se joinujete na ovaj kanal, što nije besplatno, moći ćete da odgledate i na YouTube-u cele reakcije u cugu u jednom videu. Ostanite do kraja reakcije i bit ćete upućeni. Prvo na što ćemo reagovati je intro i uvod od 4 minuta. Kao što vidimo, čeka nas određena osoba, jedan čovek, kako to Kesić voli da kaže. Tako da ajmo da vidimo šta kaže. Like, subscribe and let's go, Vučić. Uopšte nije važno, možete da izgradite sve u Srbiji, oni će uvek da budu protiv svega. Ali im neće smetati da posle toga sede tamo i da kupuju stanovi. Ljudi, oni su nas fizički blokirali da radimo Beograd na vodi. Koliko ih Siniša ima da su pokupovali stanove, što na sebe, tetke, strine, babe i sve ostale, desetine ovih opozicionih lidera. A koliko ste vi? Nismo mi kupili stan u Beograd na vodi, nego oni. Izvinjonjo što se mešam, ali baš ne verujem možda to. Siniša Mali nije baš najbolji za pitanje koliko je ko pokupovao stanova. On pogotovo, ali njemu se obratio, se izvinjam. Pa šta je sledeće? Koji drugi Siniša? Siniša, koliko opozicionara ima plagirane doktorate? Siniša, koliko opozicionara su kompletni idioti koji su rušili udžerice u srednoći? I Siniša, ajmo mi ono naše. A ova emisija koja je odlučila da ostvari ubedljivu pobedu u utakmici sa TV konkurencijom, da zabeleži rekordne rejtinge i šerove, i zato smo odlučili da iz Zaborava i sa Dedinja aktiviramo omiljenog bivšeg predsjednika Tomu Nikolića. Tako što je u dva navrata obećao da će pročitati tekst krika o žandarmu Vučkoviću i sprezi kriminala i policije, predsjednik Srbije izjavio da još uvek nije stigao da to učini. Još nije pročitao. Jeste li stigli da pročitate tekst krika? Uraz. Nisam pročitao, da budem sasvim iskren. Radio sam, čini mi se, mnogo sati dnevno i nisam se odmarao. Ne, da, ja. Ništa. Jedino da mogu si da spavaš tamo dok ste se vozili po autoputu, ono malo. Imao si tamo vremena da dremneš. I da se nadamo da će mu u trenucima opuštanja i dokolice dopasti ruku, lagano štivo za plažu, romansa vrha policije i vrha kriminala u državi čiji predsjednik nema vremena. On se ne pita u vezi ovako nečega ništa. U Beogradu održan 66. sajam knjiga, ujedno možda i posljednji na toj lokaciji zbog najavljenog rušenja Beogradskog sajma. Buduće bi ova značajna kulturna manifestacija, jedan od simbola Beograda, mogla biti organizovana u, šta ga znam, gde god. U holu Tržnog centra Galerija, tamo između noktiju i maski za telefone, ili ako bude lepo vreme na otvorenom nacionalni stadion u Surčinu, a u slučaju ružnog vremena, ljubitelji knjige, pravac, Prokop. Opozicione stranke okupljene oko protesta Srbija protiv nasilja postigle dogovor da kandidat za gradonačelnika Beograda bude Vladimir Obradović, profesor na Fakultetu organizacijih nauka i poslanik Pravac Evropa. Novinari Pinka, Informera, Srpskog telegrafa, Aloa, Kurira, Večernjih novosti i tako tih rade ovih dana prekovremeno u 3 smene na poslovima češljanja Facebooka, pozivanja komšija, kopanja po đubretu, kontaktiranja bivših riba i proveravanja đačkih knjižica da li je imao nekog keca. Ako ne nađu to, baš naravno, ništa, će da pretražuju prljavštine. To je prvo Vladimir i osnovno kradimir, za njih. Vlada krada, dobla povla. Ima posla koji će da laže. Predsjednik Srbije na Instagramu podelio sliku sa tromesečnim Lazarom sa Kosova, inače hiljaditom bebom koja je rođena u porodilištu u bolnici u Pasjanu u Kosovskom Pomoravlju. Lazarovoj porodici nema vremena, čovječ. Nema vremena da pročita članke u kriku. A predsjednika Srbije podsjećamo na reči jednog čoveka od pre nekoliko godina. Radio je. Uvek kada vidite da političari... Radio je na izborima, na izbornim poenima. Negde nešto petljaju oko dece. Znajte, samo da gledaju nekako da uzmu pare sebi. Op! A da ne rade svoju uobičajeni posao. Sam si sebi utara. Naravno, iz prošlosti
namerno isekli kraj ove rečenice Vučić u budućnosti. Ne znam više kako se zove lik. Ima toliko Vučka, Vučićevića, Vučića. Petljaju nešto oko dece, znajte da samo gledaju da nekako uzmu pare za sebe. Sam si sebi utero, a već koji put on sebi radi. Samo treba spojiti malo videoklipove, treba se baviti tim. Sa kampanjom i predstavljajućim izborima 17. decembra. I ne znam ko moje privatne slike sa decom uopšte kači na Instagram. Dobrodošli u 24 minuta. Sramota si, sramota. Ok, sad smo imali Vučića opet podosta. To ko je koliko pokupovo stanova na Beogradu na vodi, to je stvarno diskutabilno iz razloga što očigledno ljudi koji nisu u stranci i koji su kupili stan ili uradili bilo šta što njemu smeta, su automatski opozicija. Znači, kad mi tražimo nešto od njih, a njima ne odgovara, i mi smo opozicija. To već koji put tako čujem da se obraća narodu. Znači, pitanje je šta je njemu opozicija i pitanje je stvarno koliko je to istina. Na kraju ne bi me čudilo da se ispostavi da baš njegovi imaju više pokupovanih stanova nego opozicija, iz razloga zato što su oni to i pravili, da bi pokupovali, iznajmljivali i trpali pare sebi u džep. To je jasno kao dan. Znači, ovo prvo mislim da je u pitanju laž. Druga stvar, da nećeš da daš odgovor u vezi tako kriminalnih stvari, tipa kao što je Krik izbacio ove članke vezano za žandarma Vučka, da nećeš da pričaš ništa u vezi toga i da govoriš narodu kako nemaš vremena da pročitaš to, to su takve gluposti. Ovo je vrlo ozbiljna stvar, da se ne bi imalo uvida u tako nešto. Vrlo dobro znate o čemu se radi, nećete da pričate o tome, još niste smislili, kupujete još uvek vreme zato što ne znate šta da kažete. A ja se iskreno nadam da vam vreme ističe, da ćemo mi saznati istinu kad vi budete otišli konačno, bez da slušamo vaše glupe neistine ili možda čak neku kecu u rukavu koju imate kao obično Šolak, Đilas i te fore. Što se tiče sajma knjiga, ne znam zašto se sajam ruši, ta hala, ne znam iz kog razloga, da li je to dobro ili loše, također ne znam, da li to predstavlja opasnost nekakvu po sajam knjiga i da će da bude, stvarno mi ne znam. Znači, kandidat za gradonačelnika Beograda nije SNS-ovac, ako sam dobro razumeo, ali to tako. Znači, deluje kao neki učen čovek, školovan zaista za tu poziciju, ne znam iskreno ništa o čoveku, ako vi nešto znate, napišite mi u komentarima, ali ukoliko nije u SNS stranci, pa naravno da će svi mediji odmah da traže prljavštine i da iskopavaju i osvanuće veoma uskoro, to ne sumnjam uopšte. I na kraju opet Vučić ovo sa bebom, mislim to je tako kriminalno. Koliko puta treba da se objasni političarima da ne mogu da uzimaju decu u svoje izborne kampanje i za svoje izborne poene, znači ovo su čisti izborni poeni. Znači malo pre si rekao nemaš vremena da pročitaš članke tako važne iz Krika, ali imaš vremena da držiš bebicu sa Kosova i još si sam sebi uvalio, da kažem sa spikom iz prošlosti, da čim uzme neko dete, taj vjerovatno ima neke zle namere, jel, ili šta si već rekao. Sam sebi uvaliti, pa, ali do toga je moralo doći jednom da sam sebi uvaljuje, zato što on toliko gluposti priča, toliko kontradiktoran je sam sa sobom, da to je neverovatno. Do ovakih stvari mora doći i dolazi će sve više i ovo nije prvi slučaj, daleko toga. Kad bi se neko bavio sa svim tim klipovima i spajao sve što je on rekao, jednu stvar po kontradiktornu, bilo bi milion takih videozapisa. Ja stvarno ne želim da se bavim time, dovoljno mi je ovo od politike i previše. Ljudi, to bi bilo sve od mene. Ukoliko vam se sviđa ovako nešto, ostavite like, nemojte to zaboraviti. Ukoliko vam se ne sviđa ovako nešto, hvala vam što ste ostali do samog kraja. Budite sigurni da ste se totalno besplatno pretplatili na moj kanal klikom na subscribe dugme. Ukoliko niste, pogledajte sada, kliknite na subscribe. Ukoliko jeste, onda imate sigurno i ono zvonce vam se pojavilo, koje možete da podesite da vas obaveštava kad god izađe neki moj novi video, live stream ili YouTube Shorts. Ukoliko želite baš da pomognete ovom kanalu, imate raznoraznih opcija za donacije, nešto sitno ako donirate, bit ću vam jako zahvalan. Također, nemojte zaboraviti da podelite ovaj video svojim prijateljima koji vole da gledaju ovako nešto ili na vašim zidovima socijalnih mreža koje koristite danas. Ostavite komentar vašeg mišljenja, to je ono što je najbitnije. Želim da čujem vaše mišljenje, šta vi mislite o svim ovim ludim dešavanjima kroz ovu emisiju što smo gledali. Da li se vaše mišljenje podudara sa mojim ili je
skroz u drugom smeru, voleo bih da znam, ostavite mi komentar. E sada, ono na početku što sam govorio, sada ću da objasnim. Znači, membership imam na kanalu. Možete da se joinete, da se pridružite, da budete član mog kanala, tako reći na srpskom. Imate tri opcije, ove opcije nisu besplatne. I ovu opciju sam uključio iz panike, bukvalno zato što reakcija na Ramblu nije funkcionisala 3 dana. Tako da, ukoliko se opet desi nešto ovako slično, a i ne mora da se desi ukoliko jednostavno volite sve da gledate na YouTube-u i ne želite drugu platformu, onda vam preostaje ova opcija. Ovo je jedini moj način da postavim ovakav video, a da bude monetizovan. Tako da sad, ovo članstvo ima Dark membera, ima Special membera i Ultimate membera. Dakle, Dark member ili Dark član, ono što dobijate u tom membershipu jesu samo neki badge-evi i prioritet na komentarima, znači vaš komentar će biti prioritetan u odgovorima. Znači, ako vama neko nešto piše, vaš odgovor će biti vidljiviji nego do sada. Drugi membership je Special membership i tu ćete već moći da gledate moje ekskluzivne video zapise. To je ono zbog čega sam i napravio ovaj membership, da bi mogli da gledate reakcije ucelo. Dakle, istu reakciju ucelo kao na Ramblu moći ćete da gledate na YouTube-u ukoliko ste član mog kanala, odnosno member. I to minimum special member. Pored toga, dobijate još neke stvari, kao što je, na primjer, vaše ime će biti spominjeno u nekim mojim video zapisima i moći ćete da vidite neke moje slike ili status update-e što drugi neće moći da vide. I na kraju, Ultimate member, to je ultimativni član, on će imati uslove sve ovo što sam do sada nabrojao u prva dva ova membershipa, imaće sve to, ali također imaće konekciju sa mnom na socijalnim mrežama, moći će da gleda pre svih moje nove video zapise. Znači, to bi bio neki period između uploadovanog i publishanog video zapisa. Pre nego što publishujem video za sve ostale ljude, vi ćete biti u prilici prvi da pogledate pre svih. I također imaćete još jednu stavku, moći ćete da učestvujete u neku ruku sa mnom u projektu, tako da recimo, ukoliko volite da igrate video igrice, moći ćemo zajedno da odigramo neku video igricu. I to što budemo odigrali, bit će snimljeno i publishovano na YouTube-u i moći ćete da vidite i svoj gameplay na mom kanalu. Znam, ovo sve malo zvuči komplikovano, ovo je nešto što YouTube tera nas, kreatore, da radimo, da vas obavestimo da postoje opcije. Ja vas ne teram da klikćete ovo, ni da uplaćujete ništa, ukoliko želite, slobodno, meni će to u svakom slučaju značiti. Ali još jednom ću ponoviti, ovo je sve napravljeno zbog reakcije ucelo, da bi mogli da pogledate sve ostale video zapise koje ne mogu da monetizujem na YouTube-u regularno i pod uslovom da nešto na Ramblu ne funkcioniše ili ne želite da idete na Ramblu, ovo vam je sjajna opcija. E sad, posle svega ovoga, već sam se ja umorio od objašnjavanja i membershipa i svega. Hvala vam puno na pažnji, mi se vidimo u idućoj reakciji ili nekom drugom video zapisu, zavisi šta volite da pratite na mom kanalu. Vidimo se!